zabavno druženje započinjemo revijom Dijane Janković. Beograd je i dalje centar mode. Ovih dana najpoznatiji kreatori u Srbiji svoje modele predstavljaju na aktuelnom 28. po redu Fashion Selectionu. Svoju drugu kolekciju ponosno je predstavila i pevačica, ali i kreatorka Dijana Janković. Moram da kažem da sam jako uzbuđena, pošto sam evo nedavno baš letela iz Amerike, dolazim pravo iz Hollywooda, tako da sam inspirisana Hollywoodom, uradila bezbroj predivnih haljina koje su onako baš glam, koje su provokativne za žene koje znaju šta žele i vidjet ćete večeras u ostalom jedno veliko iznenađenje. Žuti kombinezon upravo iz moje kolekcije, iz nove kolekcije koja se zove Hollywood High. Dijana se nedavno vratila iz Amerike gde je vredno radila na svojoj internacionalnoj karijeri. U Americi je bilo predivno, moram da kažem da sam tamo završila svoj prvi album na engleskom jeziku u saradnji sa producentima Madone i Beyoncé i da sam se jako potrudila, naporno sam vežbala na najpoznatijoj akademiji na svetu za ples i pevanje, gde sam zvezde poput Katy Perry, Madone, Justina Biebera pripremaju za svoj performans, tako da vidjet ćete jedno veliko iznenađenje od mene uskoro. Za manje od nekih mesec dana se vraćam u Ameriku gde ću nastaviti kampanju i ceo svet me čeka. Zbog predanog rada u Americi, Dijanini fanovi u Srbiji će morati da pričekaju na njene nove pesme. Koliko budem imala vremena, ja ću se truditi da ostvarim želje mojih fanova u Srbiji i Srbije svakako i obećavam da ću onako ponosno predstavljati Srbiju u svetu. Ono na što je pored nove kolekcije Dijana posebno ponosna su pratioci na Instagramu, čija brojka je dostigla 1 milion. Ja sam presrećna što sam dostigla 1 milion fanova na Instagramu, samim tim što imam jako veliku kampanju već u Americi, pre toga sam imala u Španiji, tako da imam više fanova iz Amerike nego iz Srbije. Moram da kažem, Srbija je mala zemlja, tako da u Americi su onako svi poludeli za mnom i kad se pojavim na ulici, oni kažu, jao, ti znamo da si zvezda, samo ne znamo koja si tačno zvezda. Verovatno moj styling i sve njim se dopada, to ih privlači, tako da, eto, ja uživam u tome i moram da kažem da me Amerikanci jako dobro prihvataju. Iako se pisalo da su ona i Jelena Janković u lošim odnosima, poznata teniserka sinoć je svojom pojavom na Dijaninoj reviji demantovala ove glasine. Moram da kažem da sam ponosna što je moja sestra večeras prvi put na mojoj reviji, zaista nije imala vremena, ali eto sad je se desilo da ima povredu i da je u Beogradu, da može da dođe i ja sam preponosna što je ona tu i moram da kažem da joj se dopadaju svi moji modeli i da sam je već sve poklonila, tako da će sve da nosi. Jako sam uzbuđena i ponosna na svoju rođaku, tako da se nadam da će stvarno revija biti super, da će modeli biti jako interesantni. Jelena je pomno pratila reviju, ali ipak se nije pojavila u Dijaninoj kreaciji. Ovo je Elizabeta Franchi, tako da to je jedna kombinacija koju smo odabrali. Naša poznata teniserka već je neko vreme bori se sa povredom ramena i ne krije da joj teniski teren i tekako nedostaje. Već duže vreme ne mogu da oporavim i saniram tu povredu, ali vidjet ćemo, nadam se što bude. Slobodno vreme koristim oporavljajući rame, jer sam se teško povredila i stvarno kuburim već 4 nedelje skoro i pokušavam da se što pre vratim na teren, tako da idem 2 puta dnevno na terapije i tako da mi dosta vremena odlazi u rehabilitaciju. Iako se trudi da što više odmara, Jelena slobodno vreme koristi takođe za dizajniranje. To neko slobodno vreme pokušavam da isto ja dizajniram neke stvari, ali ne ovako van terena, nego za tenis, neke teniske haljine, tako da se tako bavim tim stvarima.